Da, srećo. Kapiram. Probamo, pa se venčamo za jedno 5-6 godina. Ne, bre, venčamo se mi sada u 12. Ali prvo malo probamo. Izvini, samo što pitam, ali što smo radili 13 godina? Ovo će biti samo komprimovani delovi. Komprimovano, u dvočasovnoj predstavi simuliran je bračni život u 5 minuta, koliko je Mihajla i Jelenu delilo od odlaska u opštinu i sklapanja braka. Šta se sve očekuje, šta može da se dogodi, da pođe po zlu, prikazano je u komadu Čorba od kanarinca, uz moćnu poruku da bez obzira na sve prepreke, ljubav opstaje kao najjača sila na svetu. Čovjek se brani od ljubavi zato što misli da ga ljubav oslabljuje i da će morati svoju pažnju i svoj život da podeli s nekim i da će ta deoba da bude gubljenje za njega. U stvari, kad delite život sa nekim, samo dobijate. I jeca, kao i sve žene inteligentnije od nas muškaraca, uspe da ga provede kroz tih nekoliko punktova životnih i da mu dokaže da samo budi glup, ostaćeš sam. I Bogu hvala, ona je neko ko prašta i ko voli svoga medu. Svi se plašimo šta će se desiti kad se dobije taj papir, da se tu nešto menja, da se tu nešto podrazumeva, da li će da bude gore, da li će da bude bolje, zapravo bit će nam onako kako mi napravimo da nam bude, to je suština. Strah od nepoznatog je u stvari ovde neka između tema koja se provlači s jedne strane. Sistem je nešto, tradicija je nešto što ti nameće neke okvire u kojima ti moraš da se snađeš, koje nasleđuješ, a opet mi smo oni koji postavljamo pravila. Mina i Ljubomir, kolege s klase, ovu predstavu igraju od 2013. godine. Publika u Pirotu dočekala ih je s radošću. Držimo se te melodrame koliko god da je ona, kako kažem, obogaćena tim humorom, ali kad dođu ti punktovi, kad mi stvarno treba se posvađamo ili da se stvarno volimo, mi se stvarno volimo i naš profesor pokojni Vlada Jevtović bi, ja mislim, bio ponosan da kaže, e, tako se igra. Ova predstava Zvezdara teatra nagrađivana je na festivalima u Srbiji i Crnoj Gori. Komad je rađen po tekstu Miloša Radovića u režiji Staše Koprivice.